Ascum Podcast predstavlja Blažotres. Vaš domaćin, prljavi inspektor Blaža. Dobar dan, Ascum Podcast, kao i svake nedelje sa vama, YouTube, Deezer, Spotify, a naš gost je danas legenda Zdenko Kolar, grupa Idoli, Zona B, grupa Zvukulice. Evo, aplauz za tamo i publike iz... E, ovo nema nigde, bubnjar aplaudira basisti, ja to nisam vidio u životu. Ti kaže nešto s ristom, nikad nisi baš načisto da li je to iskreno. Ili, tako, da. Meni je delovalo iskreno. A, tebi je delovalo, da. Dobro, ajde. Ja sam inače išao i u istu školu gitare kao i ti, i to ne znam da li ti znaš, kod Čika Branka, ustanova kulture braća Stamenković, i nosim najlepše uspomene. Pa ja sam bio tamo isto jedno vreme i naučio sam neke stvari. Tako je, Vlada išao sa tobom, tako? Jako je, zajedno smo išli. I Rile mi je rekao, inače bubnjar Zone B, Dušan Ristić Rista, da je on zvao Vladu Dimljana Gaston, isti ga isto ti tako? To mu je bio nadimak u osnovnoj školi. Gaston... On je strip? Ne, nego to je bila jedna pesma Elipsa, mislim, to je, ne znam čija je to pesma u originalu. Gaston Lajelepe, me person, da. Sad ćemo da je nađemo, dobro? Ja, znaš o čemu govorim? Ne, pa ja sam mlađi od vas. A? Ja sam ipak mlađi od vas. Ne, moram da si slušao to. Hit. Da. To je bio neki funk, ono, 60-ih. A je se baš zvala Gaston? Ne. A, ne? Ne. Onda nećemo. Ne znam kako se zvala. Možda se zvala, ali je, taj Gaston se pominje tu i onda to bila priča tu i onda smo mi njega nazvali. Znači, Divljan je volao tu pesmu ili... Da. Da. I onda ste išli kod Čika Branka, ja sad mogu da se setim od prilike, ja mislim da sam išao 75. a vi i 76. Ponovo me pitaš. Da, ne sećaš se. Otkud? I tu si naučio G dur, A dur, B dur. Da, znao sam i još jedan molski akord, A mol. A mol mi je već bio problematičan, ali sam znao. Pa dobro, ti si basista. Da. I znaš da sam i ja bio basista u grupi Fiskotrolane, mi ono, ha, ha, G. Ne, znao sam ja note, svirali smo mi na note, ali ja note samo pogledam i kao pitam Branka, a šta je ovo, kako ovde? I on meni, osvirajte mi, i on osvira i ja to u glavi. I dođe kući i to na sluh. Osviram, dobro, neki put i pogrešim, znaš, ono, kao ne zapamtim dovoljno dobro, kad dođem, ja kao čitam note i sviram, u stvari, sam sve naučio napamet. Imao sam dobro pamćenje što se tiče toga. Da te ne pitam ono što svi pitali, a ipak ću te pitati, ona čuveni, ono, dolazi, Vlada Dimljan se doseljava u Knez Danilovu. Ne, obrnuto. A, ti se doseljaš. Da, i onda... Ti si mnoge stvari pobrko, vidim ja ovde. Morat ću s tobom da imam jedan razgovor ozbiljan, ali van... Zato što moja majka ima Alzheimera, a ja sam izgleda nasledio. Ali ovo je neki kontrolec, ti sve znaš, ali ne znaš ko je ko. Dakle, da, ja sam se doselio. Ja sam rođen iz Zemunac, Vlada već živeo u toj zgradi i onda smo se ono kao... prvog dečka kog sam vidio ispred te zgrade kad smo se sjeli taj nameštaj iznosili iz kamiona, bio je Vlada i moj otac. Kaže, ajde, vas dvojica idete tamo. Da si igrate? Da si igrate negde i sveća se da nam je dao neke dve žute banke ili već koliko su, kakve su to bile kovanice, znam da su kovanice bile za žvake, a žvake su bile one kockaste, jako velike i jako tvrde. Ali su dugo trajale? Pa nisu ni toliko... Puna usta. Puna usta jesu i bile su dosta odvratne. Ali kao, sećam se, znam da je vladina konsultacija kao žvake, kao nije loša ideja, ali meni moji ne dozvoljavaju da izađem na ulicu. Pri tom ta ulica Knez Danilova gde smo mi... Je uvučena, da. To je u to vreme, to 63. godine, u pitanju, jul, mesec, jul i tako. Znači, prolazilo je bukvalno u toku celog dana da li prođu tri automobila. Tad nije postala zgrada Inexona? Ne, kakav Inex je tek 70. kraja, 80. negde je napravljena. Knez Danilova je bila kaldrma. Tako da se išlo kolima, zubi su ti ispadali i tako. Tako da je, bila je interesantna ulica. Jeste išli u Starinu Novak? Starinu Novak u Bojicu. Samo pređite ulicu. Baš tako. Mada sam, ja sam krenuo prvo polugođe sam krenuo u staru školu, u Stare Novaka, to je dole u Stare Novaka. To je sad neki fakultet za neki dizajn, nešto. Da, tekstilni dizajn. Tako da, ja sam tu uližao, što ova škola nije bila kao završena do kraja. Ali kad se osušila farba od krečenja, tako da onda su nas ubacili tu, od tada tih
A svih 7,5 razreda sam odvodio. Kad se je pojavio legendarni bubnjar Boža, moj najdraži bubnjar? Boža se odmah pojavio tu, neposredno, samo što je Boža, znači mi smo sva trojica živjeli u Prizemlju, to su tri stana, maltene jedan pored drugog. Ja sam bio na drugom ulazu, a Boža i Vlada su bili na trećem ulazu, jedan preko puta drugog. I svi smo bili ekipa od ranog. Boža je nešto stariji od mene, par meseci. Vlada je mlađi, jednu godinu i nešto dana, ali je to što je mlađi ne znači da je da smo ga maltretirali, naprotiv, on je maltretirao mene i Božu. Bio uvek je bio pun ideja i svašta je izmišljeno, mislim, malo je, kao da je bio nestašan. Pa, kao da je došao, ne znam odakle. Dobro. Ono što se ja sećam, bio sam jako ponosan kad se napokon idoli, znao sam za Zvukulice, ali nikad nisam gledao uživo, a onda kad su idoli uspeli, bio sam ponosan jer to je ekipa iz kraja i stariji od mene i onda sam imao čast i zadovoljstvo da pre vas sviram u Dadovu sa grupom Fiskotrolane. A je li si imao ti nekoga iz kraja koji se bavio muzikom, a koji je ti bio na neki način, ja se ne mogu setiti, je bio još neko stariji tu? Pa pazi, bilo je tu, Cvela je stariji od mene, pa je iz kraja, ali nisam ga ja znao tada. Aha, on imao grupu Tilt. Ne, čekaj, da, svira, da li u Tiltu? Tiltu je svirao, da. Tako, ali nisam ih ja znao iz tog doba. Nisam znao Cvela tada, to je kasnije sam ga upoznao. I Risto je tek se kasnije pojavljio u mom životu, razumiješ, on je mnogo, mnogo kasnije. Da. A jesi onda išao na neki onih koncerata 70-ih na 80-te koji sad svi pripričavaju kad je došla Santana, Tenis Zafter, Tina Turner? Verovali ili ne? Nijedan. Nijedan nisam gledao. Mislim, neću da kažem baš nijedan, ali recimo... Onda nije ni Vlada. Znaš, ne, Vlada je išao na koncert, ali on je vrlo rano krenuo u svet, imao je onu Interrail kartu, pa je putovo po Evropi, pa između ostalo gledao neke koncerte. Komšu gledao sam, ne znam koga, ide i tako dalje. Sreća se neki koncert Džetotala i tako dalje, da nisam bio, ali jednostavno ja nisam bio tada nešto fasciniran tim stranim izvođačima, znao sam da su veliki, da znaju da sviraju bez daljnjega, ali nisam bio nešto kao, sve mi to nešto bilo, i uopšte ta živa svirka po tim velikim halama mi nekako bila daleka. A jesi volao one jazz rock sastave tipa? Pa, pazi, to je bila moda jedno vreme. Jesam, volao sam. Čikoriju. Čikoriju, da. Pa, Čikoriju možda više Stanley Clarka, recimo, volao sam. A Gino Vanelli? Gino mi je malo bio onako. Mekan. Mekan su već, nije mi on bio onako. To su godine kada počinju da se skupljaju ploče. Jesi imao neku kolekciju pristojnu? Pa, pristojnu sam imao. Imao sam Lolu Novaković. I moj brat isto. Moj brat je 52. Cune Gojković. Cune i Tozovac. Izvinjam se što sam zakašljao. Korona. Gotovo. Jesi primio vakcinu? Jesam. Pfizer, Rus, Kinez? Taj, Nemac, ili šta je. Pfizer, da. Ovaj, Raiffeisen. Raiffeisen. Primio sam, da. Pa mislim da je to okej. Znaš, pogotovo u mojim godinama i sa simptomima koje ja ovako ispoljavam. Znači, kolekcija ploča... Kolekcija ploča bila, u principu su to bili singlovi neki i tako dalje, tek posle počinju neki LP, ali to nije ne znam šta, razumeš. I danas ja imam tu kolekciju, nasledila je moja čerka, nije neka specijalna. Međutim, ima dobri ploč. To su Stones i Beatlesi, onako, u principu, dosta lepom velikom broju. Od tih 1001, pa imam bar 20, sigurno 30. Kad smo listali ovaj 1001 album koji moraš da čuješ pre nego što umreš, ova enciklopedija, ti si rekao, da, slušao, imam. Ma dobro, imam na CD, imam. Ti si me pitao za LP-e malo prije, ali ja imam dosta toga na CD ima. Evo, pitaću te, inače kada je bio gost Rista, Dušan Ristić, bubnjar Zone B, tvoj kolega iz Zone B, on je, boga mi, vidim ga da pratio. Ti kažem nešto, on je penzioner i on ima vremena, on čita to, znaš, i sad on se sve što je propustio u životu, sad je počeo da nadoknađuje po stare dane. Ja sam zaposlen čovjek, ja sam noćas, sinoć bio u Kragujevcu, jutro sam došao na posao, probudio sam se u 6 sati, legao sam u 3 i tako dalje, možeš misliti kako sam se osjećao, ceo dan sam odradio svoje, čak sam ga vidio jutros,
da je on mene vidio da ja nosim neki materijal, nešto sređujem gajbu, pa sam između ostalog. Pitaš, da li bi, kada ti treba pomoć? Ja kažem, pa trebalo bi. Ja mogu sad, moram, možeš malo kasnije. Znači, ni to nije teo da mi pomoći. Ima ona čujna priča kada utovarete riste i ti opremu, a dobro, to sam, a prolazi i Vlada Divljan sa... Vlada sa suprugom i tako dalje. Da, to je već onako. Ono, maco, mogu da idem da pomognem drugarima? Jer smem. Mogu da pomognem, Znači, nije to, to što je on to pitao njegovu macu, nego poenta što smo mi prethodnu noć imali koncert. I on mene naterao da isteram tu kutiju, izbacim iz kuće, to je Ampeg V4, B7, V15, to je jedan zamrzivač. Teško kutuč. Pa nije to toliko teško, 60 i nešto kila, znači, ali je stvar u tome što je kabasto, znači, ti ne možeš da te odvati, on su tri čoveka. To kad, to, ovi ljudi kad kupe to pojačalo, znaš, oni kupe i dva crnca da im to nose. Tako je. Znaš. E, pitajući te za neke albume, možda ne mogu s nekima da povežem tebe, ali možda će mi ti demantovati. Reci. Fleetwood Mac album Rumors? To nije moja muzika. Not your cup of tea. Ne, da. Ne. A David Bowie Heroes? To je već lepa stvar. To je ozbiljna ploča. I produkcijski, kako god okreneš, to je jedno remek delo. Pa i sad ako idemo dalje, sad ću da te nađem sa još nekim, gde mislim da možda ti... A Television, Marky Moon, 1977? Nije to. Tako, da, ti si... Television. Jesi volao Elvis Costello? Pa mislim, lepo se šminkao. Ne, pa mislim, znaš, to je neki, šta je to neki, pa, glamour rock, šta je to, pa, ja ne mu se sjetiti. Elvis Costello je... Ne, Costello je posebna priča. Da. Ti si rekao Alice Cooper. Ne, Elvis Costello. A Elvis Costello je, to je ozbiljna priča. Da. On je country pevač pre svega, ali između ostalog u tom novom talosu New Wave-u je napravio fenomenalni, molim, pora dva, tri albuma. Odlično. Pazi, ovo, 1977. Iggy Pop, Last for Life. A, voleo, pa, tvoj voleo. Imam kod kuće, stoji u policiji. Evo, ovo je ploča koju ja imam, 1977. Tata mi donao iz inostranstva, Jan Jury, New Boots Lockets. And the Paints. Si volao? Volao sam, znači to onaj Drummer Sticks. Hit me, vidi Drummer Sticks. Rhythm Stick, Hit me. E sad, ja ne znam da li se ovo tebi dopalo, da, kad se... Sex Pistols i Never Mind the Bollocks, 77. Mislim, to je meni muzika koju čuješ jedan put i ne potrebiš da služiš, znaš. Ali je definitivno imala veliki, ono, odziv u narodu, što bi se rekao, razumiješ. Napravila je veliki, ono, izgurala je neke stvari na čistac. Taj punk je između ostalog, znači, Sex Pistols, mislim, sa tim načinom kako je to sve nastalo, gde je nastalo i kako su oni svirali, šta su svirali, da li su svirali uopšte, pitanje, znači, sve su to stvari, da li su se drogirali, da li su nisu ili šta, znači, sva ta enigma koja postoji oko njih je definitivno, to je pravi rock and roll. Da. Evo jedan album za koji mi je Jet rekao da ga jako voli, a koji je možda u njihovoj diskografiji možda nije na među prvih tri. Rolling Stones i Let It Bleed. Ne znam da se sećaš. Ray Cooder svirao na ploču. Si volao to ploču? Godina, pazi ovo, 69. Imao si godinu dana. Pa dobro, ja nisam slušao tada 69. Ali... Kasnije si volao, jel? Pa ne znam, sad ću si kazati prilike te prve neke prave LP-e. Ja pamtim, prvi LP za mene su bili Beatlesi. Mm-hmm. I to je bila neka kompilacija, neki best of njihov, ne mogu se sjetiti, crveni sa nekim crtanim onim, nešto kao iz ono... Jel ti to neko dono iz inostranstva? Ne, to je, Vlada je to dobio od nekoga, neki rođendan je bio nešto i mi smo to slušali. Između ostalog, prva ta pesma, to je 60 i to je, koja je to, tako neka, 66. 7. ajde da kažem. Znači, još su oni bili aktuelni. Kad sam čuo Yellow Submarine, ja sam ono kao, wow. Jer ja sam se našao na toj podmornici. Nisam razumeo tekst, u čemu mi pevaju, znam ono, nešto onaj tamo priča i kroz nos i ostale stvari, ali ta pesma je mene ubila. Ono kao. I to, tako sam počeo, zaželeo da počnem da sviram. To mi je u stvari prva pesma koju pamtim. A prvu koju sam skinuo, to je Baby Come Back. Baby Come Equals.
Tu je bio Eddie Grant. Eddie Grant. Da, da, to je nevjerovatan podatak. Regi muzičar koji je posle napio sjajnu karijeru, zahvaljujući Bori, s kojim je snimio pesmu Atrdam. A dobro, znači, svi, znači, mnogi, to je, na zapadu je to, mislim, i kod nas u kraju slučaju normalno neko, bljesne se jednom pesmu, da, da. Pe i nestane, ne znam, tako i on. Ali taj, ti, koji su bili fenomenalan band, to je, u ono vreme je bilo ono, prava dance muzika. Da, da, sjajan hit. Rista mi je pomenuo, tvoj kolega bubnjar iz grupe Zone B, Talking Heads se kao jedna grupa koju je jako volao i su te oni pogodili kad se pojavili? Kako da ne, kako da ne. Mislim, od Psycho Killera, ono kao kad sam i prvi put čuo tu pesmu i taj način kako taj bas svira, znači, tako, da, ovaj, sve i pevanje i bas, sjajna ekipa, ali ono kao oborili smo s nogu s onim živim albumom. The name of this band is Talking Heads. Jeste, dupli. The name of this band. Ne, ali mislim, to je onaj koncert u onoj popunoj praznoj sali gde on izlazi samo sa gitarom. A, da, to je režirao Jonathan Demme, sjajan režisar filmski, da. Stop Making Sense. Da. Između ostalog, to ono, ulaženje, donošenje, dovoženje, kasetofon, tako dalje, znaš, pa mislim, to je nevjerovatno kako je to dobro urađeno, kako to sve funkcioniše, mislim, u odnosu na sadašnje David Byrne-ove koncerte, ne znam da si nešto pozdravljeno u zadnje vreme, mislim, očigledno je to ovaj, minuli rad tog albuma, i ta boja siva, ta odela i to sve, znaš. Jesi 1981. godine bio pioniru na koncertu? Ili 82. Nisam gledao. Ni ja, nisam imao sreće. Ja bio u vojsci. Ti? Koje je tvoje opravdanje? Ja sam bio, nemam pojma da sam bio. Ali nisi bio u vojsci? Nisam bio. Jesi bio u vojsci? Jesam. 82. na treću. Znači ti si kasnio, zašto? Ja sam išao posle srednje. Zato što sam ja bio student. O. Bio sam... Saobraćaj? Dobar sam. Nisam. Nema veze za saobraćaj. Studirao sam mašinstvo. Opa, pa dobro, tu su bile sjajne svirke na mašinicu, zato si i upisao. Pa nije baš zbog toga. Zato što je preko puta kuće. Zato što je preko puta kuće. A znaš šta sam ja završio? Ne. Višu ekonomsku školu kod Vukovog spomenika. Pa eto, pa što je škola. Zato što je Biblija najbliža. Pa dobro, imao si ti i bližu, nemoj sad tako. Imaš i tehnološki fakulti. Ja kažem, nisam teo baš u tehnološki, pošto mi je bio bliži, nego ajde, ipak mašinski malo je dalje. Čuveno pitanje muško, sad žene ne moraju da slušaju devojke ovo pitanje. Gde si služio vojsku? Zencaba. U Zenicu, kada pođem ja. Tako je. I baš se to vrtalo u to vreme, 82. na treću. I mogu ti reći... Imaš traumu? Pa imam traumu, Zenica Blues i tako da je te pesme, to mi je onako, baš onako... To je jedan od najružnijih stadiona u zemlji, taj, recimo, Čelik iz Zenice. Ne znam da li si išao na neku utakmicu. Kako da čekam se za... Šta više išao sam, gledao sam, tačno se pamtim. Kako se to desilo. Mislim, znam, pošto sam bio na fudbalskim utakmicama, jedno 3-4 sam u životu. I to je jedna od njih. Znači, igraju druga liga, Čelik igra protiv Novog Sada. Novi Sad imaju žute kanarinci, onako žute dresove i tako dalje. I sad između ostalog ja sam na strani gde je Čelikovog golmana, negde sa strane tamo pored terena. Jug, javi se? Ne, sam da jug u zapad, mislim da mogu sad se orijentišem. I da sam tamo ne bi znao da se orijentišem, a ne da sam u pamćenju. U svakom slučaju imali su dva brza krila, neki novosađani, i ono duge lopte i preskoče sredinu terena i ne znam šta, jedan daju gol. Ne znam, ovaj drugi, isto duga lopta, ali naiđe na nekog drvoseču i kad ga je taj drvoseč pokupio tog novosađanina na to krilo, ovaj napravio salto gore u vazduhu i pao dole, razumiješ, ovaj kao uzeo loptu i ništa. I sudija stoji tu i gleda to i ne vidi. I ja gledam, sudija! Znači, deren se na čoveka. I kao on, čekam te pogleda u mene. Šta radiš? Znači, u istom trenutku sam ustao i izašao napolje. Ma je, ja da gledam, ovo nije fudbal. Ovo i ga polomio ništa. I ovog su iznali s terena. Znači, sudija te čuo kad si mu viknuo? Pa čuo. Pa bio na 10 metara od mene. A jesi bio u uniformi? U uniformi. Sad ću te ukapsim. 82. E sad, podsjeti me, su tad i doli imali pauzu? Jel te neko menjao, ne? Menjao me Branko Isaković. Tako je. Ali je, mislim, menjao. On je odsvirao bukvalno, ne znam, dve, tri svirke neke
umjesto mene i ušlo je u priču za snimanje Čokolade albuma. I oni odlaze 83. negde u proleće, kada je to bilo. Odlaze u London i snimaju to tamo. Bez tebe? Bez mene. To ti je ja album koji najviše mrziš? Ne mrzim ja taj album, ne. Samo ga ne volim. Ne, mislim ono, kao meni taj album niti smrdi, niti miriše, pravo ti kažem. U stvari imam neka mišljenja o njemu, ali mislim, neću to dodeliti. Dobro. Mislim, je bilo tu dobri pesama, znaš, odlični, Metar iz zastave. Je, tako je. Šta beš još? Kakva Radost od Udri, dan je tu? Udri bogataša. Nije. I uzmi mu sve pare. Jeste, tačno, Radost od dan je, mislim da. Radost, kakav Radost od dan. To je to. Pusti nešto. Da. I onda Vlada vam kaže Branku Isakoviću hvala. Ne, Branko je, ja sam se vratio iz vojske i među ostalo bila priča kao šta sad raditi. Znaš, kao da bila ovaj nije uzor ni kintu, ni ne znam šta i tako dalje. Kao Vlada, kao ajde, komšno, nema da se ljutiš, ajde ti, ovaj, ili svire bas ili gitaru. Znaš, pošto sam shvatio da je gitara mnogo, znaš, to je prč instrument bio da. U mojoj ruci. I onda sam ja tu izigrao drugog gitaristu, nešto sam pačkao pozadi. To se isto ne sjećam na svirkama. Pa vrlo malo je to, bilo je možda par svirki, onaj Pinky recimo u Zemunu, ako se sjećaš. Kako ne, bio sam na tom koncertu, vidiš. Tu sam svirao ja gitaru. I sam bio sigurno da si svirao bas, ali dobro, bio sam mlađi. Dobro, slušaj, ti kažem nešto. Ne deluješ mi ti baš kao čovjek koji pameti baš sve. I onda šta se dešava? Kad ponovo se vraćaš na bas? U stvari principu to je bio i kraj Idola, to se završila priča sa Idolima, ono kao nešto se tu izdešavalo, išli smo neke svirke po Sloveniji, tamo neka svirka bila neka, nije to bila svađa, ali nešto se tu dogodilo, ja nisam bio u toku, pravo ti kažem, malo sam bio van toga. Ja u principu ne volim te neka zajednička ono, posle svirke, ajmo na nevo, ja se izgubim i odem u hotel. Ono, dok je Vlada voleo. Dok je, ne znam, ne samo Vlada, svi su volili to manje više, znaš, tako da ja to, sad, da li se tu nešto izdogađalo posle te neke svirke, tako da, odkuću ta Ljubljana, to je bio neki, ne znam, neko mesto, samo pamtim da je pored neke katoličke crkve i tak, crkva mi je toliko bila zlokobna, razumiješ, to mesto kako se čuli, imalo je, bilo je publike, nije bilo da nije, ali tu se nešto kao neka tuča. To je puklo. I tu je pukla stvar, i onda smo posle toga isto to veče svirili na nekom, znaš da Slovenci imaju te neke, ono, planinske, ono, negde u nekoj bestragiji, negde u nekoj kafani koja je organizovao neko drugarsko, ono, za kako veče, i tu je bilo svega i svačega i to je bio kraj. A reci mi, Zdenko, Odbrana i posljednji dan izlaze 1980. ili 81. Oni izlaze 82. Aha, Odbrana i posljednji... 82. dobro sam ti rekao. 82. izlazi album. 81. ste snimali. 80, pa da, 80... kraj 81. i 82. proleće. Da, to u zimu smo snimali. To je bilo u Radio Beogradu. Radio Beogradu. I Mile Pile Miletić je bio... Pa Mile Pile je bio, trebao je da bude tonac i on je bio tonac jedno vreme, posle na kraju je... Zdenko i ti? Vlada i ja. Da. Pardon, Vlada i ti, Zdenko i ti. Pa smo snimali smo sami. Znači, dobro, i zahvaljujući jednom divnom čoveku koji se zvao... Mislim da je pokojni pretpostavljen, pošto je tada bio već u godinama, znači sad bi imao 107 godina da je ovaj živ, što je malo verovatno neki oca Bišković. Aha, znam iz priče. On je čovjek koji je bio neki šef tehnike ili nešto u radiju i on između ostalog, pošto smo stalno imali problema sa tim studijom. Snimavali smo u 13-ici, a posle smo radili remikse i dosta imavanja neka u 6-ici. I onda, znaš, to kao treba da bude isti studio, isti sto, isti magnetofon i sve bi treba da bude kao naš kompatibilno. Međutim, sve se razlikuje, znaš, nevjerovatno. Znači, mi se razlikuje se od iz dana u dan. Mi snimimo danas, sutra dođe, pustimo to, ovo što nije taj bubanj. Poremiti se. Tako preslušavanje, to je bilo užasno. I onda smo se tu malo mučili i tako dalje. Interesantno da taj MCI 100, koji je tada bio tamo, koji je odličan bio, interesantno da je on imao neki kompjuter koji je bio upotrebljiv, ali niko nije znao da ga programira, znaš, u radiju. Ili je možda neko znao, pa tražio o velike pare od ne znam koliko Jugotona, pa na kraju smo mi... Tako, u svakom slučaju, kad smo došli do remixa, kad smo počeli, mi smo imali ono 24 kanala, sve onog jednog, u stvari 23 kanala, 24, onaj sync koji se, znaš, pušta. 23 kanala puni, ali puni bukvalno od prvog, od brojanja palicama, 2, 3, do
zvukova raznih. Zato što čak i po dva, tri instrumenta na jednom istom kanalu su brustinjeni. I sad to trebalo kanalisati, između ostalog, da bude jače, tiše, u panorami, levo, desno. Ali na kraju, je li ti impone što se vodi kao... Ajde, to ne treba da se takmičemo, ali kao najbolji album jugoslovenskog i roka svih vremena. Slušaj, skoro svim anketama. Pa mislim što da ne. Zašto da ne? Zašto da ne, mislim, znaš, ali s druge strane... Ti samo znaš koji si pakao prošao dok se... Da, upravo to. Upravo to. Znači, mislim, to je trajalo, to se ono rađalo, mislim, to je nevjerovatno, znaš kako. Evo, pitaći se nešto što znam, odgovor. Nisi ga pustio sigurno 10 godina. Ne 10. Nego 30, a? Manje, uopšte. Skoro sam, kažeš, 10 godina, evo, 40 godina je paket aranžmana. Ja Ameriku nisam čuo od ovog studija. I sad skoro kao kad se to kao remasterovano nešto tako dalje, ja nađem na YouTube-u, vidim da su radili neki onaj lyrics kao ovaj spot Jugoton okači. Kako ovo zvuči dobro. Nije znači, tako loše. Možete li zvuči loše? Znači, skoro sam se, ne znam s kim sam se to. Negde sam se, nisam se svađao, nego polemisao kao na celom paket aranžmanu, nema ni jedan solo gitarski. Ali čovjek je mislio na Charlesa Krobato, ja sam mislio na ceo. Znači, da. I on se rekao, ima Vlada je svirao, kroz celu Ameriku je svirao klik, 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 klik. Evo, mi slušamo ti za nečeš, klik, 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 ali ide klik, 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 klik. E to, i to je kao solo. Kako god da je, ali solo. I na gitari on svirao. Jugoton je objavio i onda je nekako prvi reagovao i objavio paket aranžman. Reci mi, li sad imaš te komplete, vidim da Jugoton ima u, sad Croatia Recordsa, u svojih, ovdje kod nas je Jugoton. Da, ti si uzao te kompilacije? Pa dobro, imam. Kao uspomenu? Pa nije samo kao uspomenu, nego. E, rađen je remastered? Jeste. Bolje to zvuči, mnogo stvarno. Bolje zvuči nekada. Ko je to radio? Pa tamo u njihovom studiju. Svaka čast. U ovome, mislim da je ovo moj, ja se izvinjavam, poštovani. Stigao mi Viver? Da, znao sam. Nije kod mene, kod tebe. Kod mene. Sad ćete ga utuliti. Pa, parking da platiš. U svakom slučaju, oni su radili neki taj remaster. Ja sam, pitao si mi za obrani posljednje dane. Pre izvjesno, možda mi 7-8 godina već, oni su neku tu best of neki izbacili Jugoton. Tako je. I ja sam taj best of slušao. I ukapirao sam da to je mnogo bolje zvučalo nego na prethodnim. Ja imam i one diskove prve iz onih i odrane i paket aranžmane, tako to je nebo i zemlje. Znači sve su popravili? Sve su. A jesu to smeli da rade bez dozvole? Pa jesu, oni to je... Njihovo vlasništvo? Njihovo vlasništvo. Oni su na jedno vreme ono kao bili to ustupili ovaj Hi-Fi centru, koliko se sećam ili kako se zvao onaj čuveni... Hi-Fi centar, jest. Hi-Fi. U Srkacu ono radnje. To je jedna fina kuća, tako da eto. Ko piše? Rista Bumjar kaže, proba sutra. Ne, imamo neke kolege nešto, mi imamo neke grupe na poslu. Ja, moj život je 24-časovni dnevni, razumiješ, svašta se događa. Ja koliko te znam, ti ne pratiš ovo, dešava se, ovo sad je pri kraju, Evropsko prvenstvo u fudbalu. Pa, jesi čuo da se održava uopšte? Pa da ti kažem nešto, čuo sam. Čak sam gledao neke utakmice. Žao mi što nisam sinoć gledao Nemce i Mađare. A bog me i ovaj, bila druga ova utakmica, ova Portugalija i Francuzi 2-2, da. To mogu misliti. I basket, Srbija, Španija. Basket ne pratim. Inače, za slušalce Maskom podcasta, ovo se snima, naravno, tako da... A, da. Ovo će već biti... Dobro, znači, mogu i da malo psujem, pa ćete vi da isečate to, dobro. U montaži ćemo sve da sredimo. Mi smo i komšije, i dugo se znamo tu i vidimo u kraju, i ono, pitao sam te već, ali tu je bio Bora, je stanovo tamo gde je Inex, tako da je ono, katastar i sve ono, onom soliteru. Bora Đorđević. Tako je. Kažem od kolega, Miroslav Cvetković Cvele. Ja ne znam da li on tu bio, ja mislim da on ide gore u Georgi Dimitrov kod Tašpajdena. Ne, on je bio 27. marta. 27. marta, jel? Da, tu je. Dobro, znam da je preko puta bio u ovoj, kako se zove, kladionici. Laovi, ne postoji više. Ba znam da ne postoji, ali tu je visio. Miroslav Cvetković Cvele. Da, Stane Glavaša. Bajga instruktori, da, Stane Glavaša. Ovde je Vlada Divljan i ti i Boža. Podsjeti me, ko je još u kraju bio od muzičara? Ili mi više niko je? Sjeti se. Pa šta ti kažem? Ne možeš sjetiš nijedno više. Ne, ima i ovaj par nekih klasičara tu izgleda, ali ne znam ime. Da, ima i klasičara, tako je. Znaš, ozbiljni svirača. Jedan muzički kulturan
kraj. Može se napravi jedan, ono, znaš li, super može, band. Ne da može, nego, mislim, to je izvesta stvar, definitivno. Zdenko, bavimo se na Maskom podcastu i pop kulturom. To znači i filmovi. Jesi ti odgledao neki film u životu? Jesam. Neki sam gledao i dva puta. A to će biti... Da. To otkud znam. Znaš što je rekao Rista? Kum, kaže, kum jedan i dva. Bumjar, da, šta mogu se sjetiti bumjar sam, nego... Gledao sam kuma i jedan i dva i tri sam gledao sve. To je stvarno antologijsko delo. Ja volim neke te filmove koji su... Lagani. Lagani, vickasti, znaš tako da, recimo, sad me pitaš koji film mi prvi par na pamet, MASH. O, evo ruke. Sad ću ti reći gdje sam ja gledao MASH, a... Ja sam čak gledao i onu seriju na televiziji. Isto, izvaredno, da. MASH, evo za mlađe slušalce, Donald Sutherland i Elliot Gould i naravno Robert Altman režija. Ja sam gledao, to je bio bioskop Partizanskog puta u Takovskoj pored RTS-a. Oni su imali za firmu taj bioskop i onda su puštali nas iz 27. marta, pošto sam ja stanu 27. marta, daj gledamo. Gdje si ti gledao MASH, da li možeš se sjetiš? Ja sam ga gledao na platnu, ne mogu se sjetiti. Neki bioskop ovaj, normalno. Tad si išlo u bioskop, pa, da. A je, pamtiš još nešto? Još neki film iz bioskopa? Pa pamtim. Pa evo, imaš priliku sad, barem jedan. Iz tog doba, uglavnom te starije filmove. Apokalipsa. Bravo. Znaš. Ja gledao u Kozari, evo, pamtim to. Pa ovo ne znam gde sam gledao. Pamtim čak i ovaj, kako se zove, ovaj, Cigni lete u nebo. A, da, odličan, ruski, da. Pošto je bio na nekom festu, čini mi se da sam imao neke karte. Pa sam ga gledao. Ali ima i među ostalog, kad reče Cigani, kako se zove onaj... Kusturicin, onaj... Dom za vešenje. Dom za vešenje, jeste. To sam gledao u hotelu koji se zove Jugoslavija. Da li neko zna da je taj... Kako da ne? Ili još postoji? Pa de. U hotelu, znači, Jugoslavija je bio bioskop? Ne. Bioskop Jugoslavija. A bioskop Jugoslavija, kako da ne? Tamo, ti znaš. Kod starog Merkatora. Da, kod starog Merkatora, da. I tamo sam gledao i samo sećam da sam bio sa nekim mojim drugarom, Nišlijom, Dača, koji je, znači, jedno spadalo onako neviđeno. Neki dan mu je bio rođendan, vidiš. Dačo, srećan ti rođendan s malim zakašnjenjem. Ako slušaš i gledaš ovo. I znam da je on je bio fasciniran tim ciganskim jezikom, pošto je iz Niša i ima taj naš to čućenje, tako da je te ovaj, zna da skine i ima sluha čovjek, znaš, zna da skine te, i onda vrhunac je bio ono, dik konzerva, što znači u prevodu, gledaj konzerva, koja se kreće, znaš, kao bavio se onim nekim, znaš, tako da je to, upamtio sam taj izraz, dik konzerva, mada dik na engleskom znači nešto drugo, ali tako je. Veze. Da, ali dobro, koristimo tu stvar u životu svaki dan. Pa ja manje kvaka, više, kvaka. Manje više, u zadnje vreme malo češće moram koristim, pošto ovaj... Dobro. Zdenko, jesi ti bio glavni organizator koncerta u Sava centru posvećenom Vladi? Pa ja nisam bio glavni organizator, ali tako ispalo. Sve je palo na tebe? Pa, malo te ne. Zato što je, znaš, očekivalo se, mislim, dobro, ja sam prihvatio tu ulogu, tako da sam ono, sam sebi učinio tu medveđu uslugu. Poenta je bila kao da se naprave dve ekipe, jedna beogradska i jedna hrvatska. Pošto je Vlada svirao sa ovim letnim kinom i tako dalje, a onda je to ta hrvatska, to je bio Max i ono njegovo društvo, potpomognuto Rundekom ili koja je već tamo bio još. Predin? Predin je svirao sam. A, on je bio? On je bio moje pojačanje. On je bio u Beogradskoj, ali se ne duži sad tamo. Sa susjedima. A ja sam kao imao ovu priču. Pošto su, među ostalog, oni su izabrali najbolje pesme, razumeš, ono kao, znaš, sve su. Ko im je to dao za pravo? Pa mislim tako. Kao prvi su birali? Mi sviramo to i to, a vi šta nam ostanete? Onda sam ja svirao Plastiku sa Kojom i sa Kokanom. Tako je. Sa Canetom. Sa Canetom. Cica Maco. Desi sad Cica Maco. Onda ko je tu bio još, bio je ovaj, iz Darkwood Daba. Vuča. Vučo. On je, Vuča je pevao neću ništa, ne, sve što hoću da znam. Tako je. Filma. Evo sad se ta pesma nešto vrti, ušla u neku reklamu. I Damjan Dašić, Magic Bush i... Ne, vi ste izvali... Ti govorimo o pevačima. A, su bili. I, Rambo je bio. Bio je Rambo, bio je Predin, bio je
loša. Loša je bio, loša tako je. Bio je Bajaga sa njim? Ne, sa... Bajaga je bio sa hrvatskom ekipom. E, a reci mi, Zdenko, je li bilo naporno sad pripremiti? To je trajalo jedno 15 dana, znači svakodnevnog rada i sa svakim tim pevačem, ono sam prvo bend, pa onda sa pevačem, sreća što sam ja imao bend, znači Šandorov, mali Marko Milivojević i ja svirali smo sve te pesme, nam nije to bio problem, ali problem je bio sa tim pevačem upevati, znači za te popavatite aranžmane, je bilo i tako. Jesu oni birali pesme? Da, bio je, svirao je i ovaj iz Bečeja. A, Eva Braun. Eva Braun, da, da. Baski. Baski, Baski, tako je. On je pevao. Ono pesmu što je s tim je sladu. Da, pevao je čak i Bomla. Tako Bomla je. Je pevao jednu pesmu i svirao, šta je beše, o vreme je on, to još najbolje zvučalo. To je bilo sjajno, tako je. To je, svirao je do, ali, fenomenalno. Svako ko je bio, Zdenko, moram ti kažem, je oduševljen sa tom. Iako sad taj bio miks dva benda s različitim međačima, svi koji su bili, Zdenko, da ti kažem, su oduševljeni. Znači, to veče je bilo puno emocija i tako su ga svi doživjeli, kao jednu posvetu jednom legendarnom autoru i sjajnom čovjeku. Dobro, ako je tako, mislim, to je to. Ja znam... Ti znaš i nešto iz Krštene. Nešto, mislim, ono, to je ta priča. Znam da su bili ljudi oduševljeni i prihvatili su to svi, ono, kao... Bilo je to stvarno lepo. Da li bi ponovo radio? Znam da li. Znaš, možda bih. Na drugačiji način. Možda bih, samo malo bi se drugačije postavio prema tim nekim ljudima. Mislim, znaš, ja imam, znaš, možda sam ja lakoveran, pa ono, kao imam neku svoju, neku, znaš, ono, svoje mišljenje o nekome koje očigledno nije, ovaj, nije, takav, nije kako baš se predstavlja. To. Znaš, i kad vidiš takve ljude, kad dođu, znaš da oni ne kapiraju, da, znaš, imaš ti ljudi koji jednostavno, znaš, ne može da upamti tekst, ne može da... Pa, neozbiljno, da. Pa neozbiljno. Jasno. Da, i Cuk je pevao. Da, da, da. Pa, nije, da. Pa je čitao tamo, pa skinuo naučare, pa nima ko čitao. Pa nije se svega i svačega. Znaš, naš komšija pa, isto. Ne, veliki, veliki je tekst, dugačak. Pita si koji živi u kraju, eto ti Cuk živi u kraju. Posliješ jedno glupo pitanje, ne moraš daš odgovor. Jeste kontaktirali Šapera i Krleta za koncert? Za taj koncert? Da. Ili ga, i nisim ne, neko? Ja nisam se bavio tom vrstom organizacije. Znači, taj koncert je radio taj Marko Maršićević sa Dinom, Vladinom suprugom. Tako je. I sad tu je nešto malo i Šandorov imao neku, neku svoju priču. A kažem ti, između ostaloga, ovaj, ko? Ko je izabran? Tako dalje. Znači, nisam ja biro pevače, nisam ja biro pesme. Jasno. Sve meni to već spakovano. Jasno. Znaš, kao, to će, hoće ovo. A Bajega, kažem ti, bio sa Hrvatima, on što je Bajega, Rusiju, recimo, evo. I to sjajno, moram ti reći. Ne kažem. Sjajna verzija. Da, on ima tu verziju u filmu, tako da je to iskoristio. Tako je, znaš, tako je, da. Naučio tekst čovjek tada i... Bio spreman. Što da ne ispravi, ne popravi, ovaj. Tako da je to uživo zvučilo dobro. Ovaj, šta je još tu bilo interesantno? Da, bila je ova mala, Vutu Ričević, kao ona je pevala nema, ali je tako je. Sticam okolnosti, ona se mučila sa tonalitetom, taj tonalitet je njoj bio previsok, mislim, ili prenizak, kada god hoćeš da okreneš kad ga peva dole, i to nije zvučilo toliko jako kao muški vokal, pogotovo što ona ima taj visok glas, i ona se pokušavali da ga prebacimo u neki dolni tonalitet, ali to nije to. Ta pesma mora da se svira tog e-mola i to je cela priča, mislim, da tako ta gitara se otvori. Nije leglo, znači. Tako da njoj nije leglo, ona je, mislim, ona je otpevala to po meni odlično, ali nije se pojavilo na ovom snimku na YouTube-u i tako, ta je televizija izbacila. Dobro, izbacila je zbog vremenski, vjerovatno, pošto imaju neku svoju priču na 50 minuta i špica plus ovo, ono, i tako dalje. E sad, podsjeti me, kada idoli odlaze u svoju zasluženu penziju, jeli, ili možda prebrzu, ali zasluženu, ti onda već 86. sa zonom B si u prvoj postavi ili ne? Zona ne, B? Ne, 86. je... Oni snimili prvi album. Meni ta 86. nešto nije jasna kao godina. To stalno lista pominja 86. ali recimo da je 86. Neću da se branim. Znam da su se oni negde na toj nekoj žurci kod Vlade Filipovića, kod Buce Filipovića, to je taj naš bas klavirista prvi. Mislim, on je i basista i klavirista i geolog i bušač nafte, razumiješ, sve i svašta. Tog čovjeka treba videti i onda vam sve jasno da se ja govorim o ovom trenutku. Ne znam, znaš ti Bucu? Kao da ga znam sad kad si...
I ovaj, on je napravio neku žurku i tu je bilo svega i svačega, mislim, ono, uglavnom dosta pića, i oni su tu na tom piću, zbog tog pića odlučili da naprave bend. Tomer Akijaš, Rista, Buca i ovaj i Lole. Ono što je interesantno, ti iz jednog pa možemo reći rock benda, novotalasnog, razni su opisi idola, nijedan nije precizan. Ulaziš u blues band. Pa dobro, nije to tako bilo. Rista ispričao kako si, da su te pitali pred svirku na Mašincu, nisu imali basistu. Da, da, pa bila je priča, znači to je 87. recimo februar, ta prva svirka. Ja se te sećam, svirka jasni. Ja to smatram kao početak benda. Ali ovo, oni su kao navodno imali neke probe sa tim čovekom, ne znam ko je taj basista, ne znam, možda čoveka. I pošto je ono otkazao, nije mu se sviralo, nije mu to odgovaralo, već ne znam šta je razlog, i ona zove mene, kao Billy, kao imam samo jednu svirku, samo da osviraš šta, ja kažem šta se svira, bluz. Mislim, nemoj da me, ozbiljno te pitam, razna bluz. Kao dobro, ajde, daj mi te, pa su bile kasete, razumeš, spakom jednu kasete, u čemu se radi, razumeš, i onda smo tu čuli neke verzije, treba korovu da ovoga, onoga, kući meni, sad. I između ostalog, da li sam ja s njima napravio tu probu? Mislim da sam imao jednu probu. Probali smo negde gore na vrh nekom 5-6 spratu Marša fakulteta i sutra da preko sutra je bila ta svirka. I svirka je bila super, ono, kao ništa mi nije bilo ovaj... Okej, okay, mada sam našao kao ukapirao da postoji neka publika druga, znaš, drugačije reaguju, drugačije, znaš, nije ona priča moja iz Idola, znaš, ono, nije publika, gužva, ali je, ima ljudi. Oni su posvećeni, je tako? Znaš, oni znaju tekstove, oni da, znaju, da. Kažu, šta je ovo? I tako sam ja, tada sam već radio u GSP-u, znaš. Aha. I onda sam ja između ostalog imao kastofan, jedan radio za kola, koji sam pretvorio ono, na 24 volta, i onda sam ja te kasete nosio sa sobom, ja sam slušao. Sećaš se da smo se viđali dok si ti vozio tramvaj? Pa ne znam da li sam se s tobom viđao. Jeste. Kad se su svi viđali. Kad si vozio si onim našim krajem, znači pored Banskog fakulteta, prema Dorćolu i... Ja uđem ja i nekim drugim krajima. Znači. Uđem i ja ti se klanjam, a ti kao dobro mali, ajde sedi ovdje. Slušaj ovo. I sad si slušao bluz, 100%. Pa da. Dobro. Znam da je neko svoj dobro pomijen, kaže ja uđem u neku sedmicu i čujem Almani. Šta je ovo? Ja Zdenko, pa logično, kao šta je drugo. Što nema narodnjaka nekih, znaš, ne, nema nekih gluposti. Tamo. Voziš tramvaja, sluša Alman Brothers Band. Ludilo. Sada imao sam malu jednu kutiju koja je bila dosta glasna i onako lepo zvučalo, i to je sve torba. Ja sam se sve nosio sa... Zdenko, 35 godina u zoni B. Pa da, lepa je citra. Nevjerovatno zvuči. Pa sada ti kažem. Sva što se izražavalo, pretpostavljam da je to godišnje ipak nije previše svirki da ti iscrpi ni mentalno, ni fizički. Mislim, pazi, da, dobro, slažem se da je to može da napravi ovaj, da napravi istina. Da napravi tako neke konfliktne situacije, i ne kažem da ih nije bilo za 35 godina, mislim, dolazilo je do toga. Koji ovaj, bend nije to prošao? Naš, i među ostalo mi smo promijenili gomilu svirača, znaš, kao neki su čak i poumirali, znaš, jednostavno, život je to. To je životna priča. Ovaj, tako da je... Pevači da su se menjali, što je to zanimljivo. Da, pevači. Lole je bio sjajan, ali je imao tu neku svoju žicu. Bio je tvrdoglav u nekim situacijama. Što najgora stvar, sad po stare dane kako se... Ovaj, misliš da je bio u pravu? Ne, nije bio u pravu. Bio sam ja u pravu, Rista je bio u pravu. Ali on je shvatio da smo mi u pravu i sad je ukapirao to što su mu govorili, i sad on će na ono stvar njega da zoveš sad ovdje da kažeš, je li šta si ti, je li to tačno, ma kaki, boli, oni lupetaju ovo. Ali činjenica je da je ovaj, mislim, bio je kao i svi mi pomalo lenjen u tim nekim stvarima, olako je shvatio neke stvari. Znaš, njegovo učenje tekstova je bilo promrlja. Why, baby, you can... Mislim, to nema veze sa engleskim, niti sa smislom u pesmi. Ali on je to tako iznosio. Znaš, bio je ubedljiv, što je nekoga stvari. Znaš, publika ga je... Znaš, ovi što znaju o kojoj pesmi reči, oni kaže bljak, ali, mislim, slušali su ga. A ovi što ne znaju, oni su otkidali, razumiješ, i to je bilo to. Koji su planovi, Zdenko, za budućnost? Zona bez... Pa pravo ti kažem, ja bih volao da mi se ponovi jedan koncert u KST-u.
ne znam, možda je Rista to pominjao to, gde smo mi svirali kao, bilo prodato 600 karata, tamo 400 ljudi ne može stane, a bilo je jedno 800 ljudi u hodniku, ni moglo se prođe. I samo taj početak koncerta, svirali smo Chris Rea. Zanimljivo. Onaj Road to Hell. I počinjao je nekim helikopterom koji se pali, ono, nemaš ti helikopter tu, ali ovdje da imaš. I sad onaj lise počinje, i sad se ubrzava, i sad ti čuješ na kraju, ono, i taj tempo toga. To je trajalo 2,5-3 minuta. I publika je to je bila prava rave žurka u tom trenutku. Publika je bila i sad kreće, ono, stuc mi, onda hava, i Lole kad ga pusti zaore dole glas, znaš, Buca drži taj A, jedan to, ne treba više ništa drugo. To je bilo to. Za savremena. Volio bi da se to ponovi, ta atmosfera, ta jedna pesma, taj prvi 5-6 taktova i taj helikopter. I evo, za posljednji segment našeg maskom podcasta, snimaš solo album. Zdenko Kolar, legendarni basista Idola i blues legendi Zone B. Ne možemo to da dokumentujemo. Možemo, imamo snimak. Pa znam, ali možda nije na... Da sačekamo... Jer smemo da pustimo pesmu? Hoćeš dok pričamo? Može preko, hajde da pričamo preko toga. Poenta je u tome što... Evo, ti ne čuješ, ali krenula je da znaš. Nije to verzija još koja treba da bude, tako da je... Ko peva? Pa, ja. Ja pevam. Evo, slušaj, pa... Ti najbolje znaš na tragu vezara često mislim da ti nisi tako zla. U svakom slučaju, od 9 do 5 ja sam sa Damjanom i Magic Bush dosta sarađujem. Da, to je Damjan Dašić, grupa Magic Bush i Best Beat. Da, Marko. Sjajno zvuči. Ovo su i Idoli i Magic Bush i Zdenko Kolar. Da, pa dobro. Mislim, drago mi je što sve to čuješ. Evo, slušaj ti. Ma ja sam slušao više puta, ne moraš ti meni da puštaš. U svakom slučaju, kažem ti, ne ide u toj nekoj priči, smo Damjan i ja najviše pričali, kao između ostalog, Dene, pa imaš ti neke pesme, daj nešto, mislim, on me je ovo navukao na tanak led. Ja u principu imam pesme, znaš, da kažem, da, ali to nije komercijala, to nije ta priča, pa kaže, lako ćemo za to. Evo, Zdenko, ja sam čuo Kiselinu. Kiselina kao da izašla iz New Wave-a najboljeg novotalasnih pesama, potpuno je luda. Slažem se, ali kažem ti, ove moje pesme koje ja imam tamo u tom nekom šteku, nekim kasetama, meni to nije, znaš, nije mi to izgledalo tako. I ja sam teo još žešće, još gore, znaš, ono, ne da dokažem da sam ja neki roker ili da šta, nego jednostavno tako razmišljam, kao to shvatam kao umetnost, jel? I onda smo ipak našli neku sredinu i napravili ovo, što je totalna krajnost, u suštini jedna pop pesma. Međutim, dobro je zazvučalo i meni se u principu dopalo i to je ta pravac s kojim ćemo mi da idemo. Imamo još jedno 3-4 pesme koje su manje više skoro spakovane, treba da se ubace i to, ja mislim da će s jeseni album izaći. Izdavač? A Jugoton je izdavač i taj singl će biti objavljen 17. jula, to je neki dan. To je blizu. 17. jul je dan, jo, ne znam čega, nešto. 13. jul je u Crnoj Gori, ono, dan ustanka. Ne, 17. jul ti je nešto u vezi muzike. A, dobro. Dan muzike, možete. Dan muzike. Da. Moguće je dan muzike, da. I onda će biti objavljen taj. Tako da je pušten ovaj nešto na YouTube, jedan spot se trenutno radi. Svaka čast. Tako da će biti malo i glumac. Eto, bio sam i pevač, bio sam i svirač. I vozio si tramvaj. Pa dobro, to isto, to sam već zaboravio. I otac, i suprug, i... Da ne nabaremo dalje, a? To, kakav sam otac, to pita je neko drugo, nema mene. Kakav si suprug, to je još bitnije. Pa dobro. Mislim, u braku smo 30 i kusur godine, tako da nije zabaciti. Gost maskom podcasta je bio Zdenko Kolar, basista Idola, i naravno, legendarne blues grupe Zona B. Ovacije za tebe i za kraj čujemo malo pesmu u odjavi, evo je Zdenko. Pozdravljam, šta da kažem.
posljednje reči pozdravljam. Pozdravljam. Idemo na pivo. Idemo. A? Slušajte stvar. Sjajna. 3, 4, sad. Kraj pesme, a? Dobro. Kraj podcasta. Ćao. Maskum Podcast predstavlja Blažotres.